sad ću da ga izgazim. Upozorenje. Sve scene su izmišljene i svaka sličnost sa stvarnim situacijama je slučajna. Znak uspjeha. Od jutra do mraka, punemo maka, jer tu brašno melje i u šuruzima, lepa vodeničarka. Mi u školi učimo da mesimo hleb. Vidim da si deo od brašna, sigurno si mesio hleb. Ja sam dečko vodeničar Stanko. Deda Stanko, to je kao na filmu, ja bih voljela da budem vodeničar. Bilo nekad, šćeri, bilo nekad. Pa se pripoveda. Posle dođeše parni mlinovi, pa električni i prođe pir. Prnuše u svijet čeri sinovi i sve se zamuti ko bistar vir. I sad ponekad zvono zajarno, obasio dolinu i stazu usko. Neki vampir Sava Savanović, bio je to nedaleko čuveni vampir. Ljudi su od njega mnogo patili, dok nisu otišli na njegov grob i sanduk probali glogovim kolcem. To je bilo nekad, danas više toga nema. Ne bojte se, deca, postoje razne basne bajalice i čudotvorne biljke koje rasteruju zle sile i štite od njih. Bako, koje su to biljke? Ja bih voljela da ih imam jer se bojim zloduha. Ne boj se, šćeri, tu biljku već imaš u svojoj kući. Tvoja mama je sigurno često koristi. Ja ne znam za to, mama mi nikad nije kazala. To je beli luk. Njegova moć je velika. Od starine ljude štiti od bolesti i zla. Da nije istina da se pusti na potocima, u šumi, oko panjeva i oko vodenice čutaju filmi i milenjaci. Meni je moja stara majka pričala svašta o tim lepim devojkama koje su imale kosu dugu do zemlje, a za puno meseca igrale kolo na guvnu s vilenjacima. Sada sam se setio da je meni moj pradeda Mirko pričao kako je kao dete u sredoći video vilu kako jaše konja. To je to prosto bio Wow!
Ajde, šampione! Bravo! Žuri! Sad su oni gosti. Nismo mi igrali, ovu sad su igrali. Sve to nije jedan. Kdo igra? Ne igra. Fran, ostanite, menjate. Za mene, možda serije. Hoće serija. Svoje stvari. Ja ne moram na to.
Romeo, to nije u finalu turnira nekako.
priča, ali će zato malo teže pasti na našu staru mreže. Šarmani zlobi, neudobni, pravi borci, oni su besprekorni, pobeda novi tvorci. Neka krene pesma naša, pesma naših odbojkaša, mi smo prava žeta plava, čuvaj se svete plave žete. Teren je raun, tu nema priče, pobedi našoj ceo svet tuče. Od oskog dajmo za našu reč, još jedan smeš, gotov je liče ti blista, zudi oko. Srca su naša, radost i puna, medan je sjaj do zlata kruna. Šarmani zlovni, ne